Mnogo više ima starih od vas nego mlađih. Ima. Tačno da ima. Rekli su mi da ste se vratili. Pa ja sam došao 2010. A gde ste bili pre toga? U Beogradu. Tamo živim, tamo imam stan, porodicu, decu. I onda kad mi roditelji umrli, prvo majka 2009. pa posle otac 2010. ja odlučim da dođem, da to ne propadne što ima. A inače ste vi rođeni od... Rođeni ovde. Sa Golubom smo zajedno u školu išli. 40. i koje godište? 48. Dobro, ispisnici. Jeste. Kako se zovete? Aleksandar. Prezime? Aleksić. Aleksandra Aleksiću, sad ste ovde, ste sad Brložanin ponovo ili Beogradski Brložanin? Ne, Brložanin sam si bio i sad sam isto Brložanin. Dobro, ali živili ste tamo. Sad svraćate u Beograd da živite ovde? Ne, sad dođem u... Negde, sad smo došli 30. marta ove godine. A vraćamo se negde u decembru. Oko 20. decembra. Sa suprugom? Sa suprugom. I umeđu vremenu unučići tu. Evo sad ste, imam dvoje... Od čega živite sad ovde? Pa ja imam penziju i moja supruga ima penziju. Dobro, penziju ne računam, jel nešto radite? Radimo malo krompir, malo pasulj, kupo da prije da to... Evo ovakav primjer kao vi, recimo, iz Pirota, izgubio posao. Zašto ne bi mogao da bude ovo što ste vi? Pa mogu biti. Šta treba još? Pa treba malo dobre volje i da bude malo zainteresovan za ovaj kraj. I ovde je stvarno lepo. Ovde ima sve, pogledajte kakva je šuma. Sve ima, to je sve ovde, tačno da ima sve. Tu fali, znate šta fali ovde? Fali samo što kad pada kiša, grmi, ni struju nemamo. Kad nemamo struju, nemamo telefona. Kad nemate telefona, odsečeni ste od sveta. Od sveta. Nemamo TV program. Nemamo ništa. Sve... Evo šta me interesuje. To mi je tema ovog celog serijala. Jel bi vi čuvate stok? Pa ako kokoške možda se računaju u to... A jel bi čuvali stok? Pa teško. Možda bi neku kod, pa... U pošku. Kako da, mi smo već i u godinama... Evo, malo... što, ovo je kraj za koji se kaže da bi stočarstvo uspevalo ovde. Bi. Sir, kačkavalj, mleko, jagnjad. Sve bi ovde sad 10.000 ovce da ima i da ima kode i čuva, sve bi to bilo dobro. A sad nisam pitao, sad koliko ih ima? Pa sad jer ima 30. 50. Koliko? 50. Ima oko 50. I 15 koza. Ko čuva? Pa njih trojice ima. Tu isto, onaj što je golu pričao o njemu što je došao iz Kragujevca. Ako bi država malo, recimo da ste vi krenuli napravite svoje poljoprivredno gazdinstvo, registrujete ga, i ako bi vas država malo pomogla? Pa ne znam... Sugestivno pitam. Ne, znam da, kako pitate, recimo kod mene konkretno ne bi... Ali ajde... Ali ovaj ko bi trebao dođi... Da, sam se izgubio posao u Dragošu, u Poletu, u Piroteksu... Taj može, znate šta, ja sam 63. otišao... Evo deda Danča bi mu prodao gore sve mu u korovu. Svi da, oni imaju, da, gospodine. Ne, ja imam za sto ovce štalu, sad bi ću prodao, ne preko put da. Tamo. Evo. Da. Ama 63. sam ja otišao iz sela. Otišao u vojnu školu, pa završio, pa službu, pa 2000. otišao u penziju. A oni su tu bili duže od mene. I oni su više radili taj posao i oko muže i čuvanje ovce i krave. Sve krave i to. I lakše se mogu snađu nego ja. Meni recimo ne je bilo teško da to mene. Dobro, ali evo primer. Boža Dragić iz Rosovac. Da. Ima 500 ovaca. Plaća 40.000 dinara da ovčara. Neće niko da radi. Neće, nema ko. Neće. Nema ko. Ne, nema ko, kaže, ne, neće ima, da rade, neće. Teško je. Pa ako im je to teško, treba da muze, on kaže, ne zna. E pa eto, to je, to vam ja pričam. Ali ovi što su slučajevi, kao što vi kažete da ima i da će da bude, oni to znaju da rade. I oni bi to mogli da rade. Ima lekovito bilje, šuma, ima još mogućnosti, ima, evo je rekao, ima. Sad su moderne hidrocentrale da se prave na vodi. Sve je tačno. I kad rekao se to lekovito bilje, to bi trebao neko da dođe dole iz Pirota da edukuje ovaj narod kako se to bere i kad se bere. Oni ovde uglavnom to uništavaju. Kako uništavaju? Vati i čupa iz korena. I do godine kad dode tamo da je bravo kantarion ove godine, onoga nema.
A kad pričate nekome, nemoj tako. Šta tebe briga? Recimo isto pečurke. Pečurke, ono, ide, uznose ili makaz ili... A to može da se napravi dobra para od svega toga? A može, ali je uništiše. Dođi na uvati breme ili donesu tu, pa onda izađu na klupe žene i sede i prebiraju da vide ko je koliko nakazio majčinu dušicu i koliko... Generalno pitanje, gospodine iz Brloga, Beograđa. Šta treba uraditi da se menja, da se selo vraća? Treba poboljšati infrastrukturu. Znači puteve, naši sad putevi su relativno dobri. Ali treba još na tome da se radi, treba da se vidi sa strujom. Mi smo terali našeg predstavnika mesne zajednice da napiše, da traži objašnjenje zašto nestaje struja kad pada kiša. Kratak spoj, vodovi, grmljavina i tako dalje. Ili grmljavina ili bilo šta, vetar dune, nema struje. I sve onda umire. Odsečeni ste od sveta, nemate ništa. Onda, što reče moj prethodnik, golub za mostove. Isto smo mu pričali, ja sam mu bar pričao, ne znam da li drugi neko. Da pokrene preko javnih radova, preko opštine. To ja koliko znam, to se u proleće radi. To može, da. Da, da se podnese tamo, tako radi u Dekinci. Treba da uradimo to i to. U interesu je sela, u interesu je građana. Hoće da propadne. Tražimo to, mi će da damo ovo. A oni to ne urade i zato su nam ostali tako. A gore u Dekinci vidjet ćete kako je gore sređeno i šta su sve uradili preko ti javne. Sad idemo u Dekinci. Vidjet ćete kako je taj predsjednik i kako su organizovani od nas. I evo, za telefone su nas prevarili, pošto vam kažem. Stavili su te bežične telefone, svi smo imali telefone dobre i kad nema struje, mi smo imali vezu. Sad nemamo ništa. Sad nema. I sad on prvo bira, treba čekati jedno 15-20 sekundi da izabere broj. Pa nema odmah mreža, nema ni mobilni, nema kad nema struje. Da. Jer sve na ovom repetitoru gore, nije posebno da je stavljeno za mobilnu telefoniju. Kažete mi, jeste razmišljali da seoski turizam organizujete, da kuću stegnete za to? Pa ja u Resovcima ima primjera. Ima, ja mislim, imam ja moje članove domaćinstva, pa nemam mogućnost to da izdajem. A ja sam moju kuću stegao, ja sam napravio kupatilo, sve sam uradio kako treba da se može normalno se živi. Da. Koji su ovi ljudi mladi što šetuju tu? To su... Ja i ne vidim. Ne tu dođu sam. Koji? A dobro, dva... Dvoran i Jaran. To su isto tu od... Meštani. A, meštani. Dobro, hvala vam lepo. Hvala i vama. Da se vidimo ponovo.